Dve decenije ženskog preduzetništva u Srbiji, naziv je dela koje je organizacija Udruženja za ekonomsko osnaživanje žena i Akademije strukovnih studija Zapadna Srbija, predstavljeno lokalnoj javnosti. Publikacija je nastala kao rezultat rada autorke Sanje Popović-Pantić, koja je na interesantan način predstavila izazove i različite aspekte delovanja ženskog preduzetništva, iznevši rezultate istraživanja koji predstavljaju posebnu vrednost ove monografije. Možda još važnije od toga jeste i struktura i kvalitet ženskog preduzetništva koje nije više zapravo samo vezano za neko sitno zanatstvo ili nešto što je nekada predstavljano i dan danas samo na nekim sajmovima ženskog preduzetništva, već je i mnogo šira tema. Tu su i firme koje su izvozno orijentisane, koje su dobro pozicionirane na našem tržištu, a kroz aktivnost i Udruženja poslovnih žena Srbije njihova uspesi su prepoznati i promovisani, tako da mi u Srbiji već skoro, evo, 2007. skoro 15 godina imamo i ustanovljenu nagradu upravo za te žene zmajeve koje nas proslavljaju i širom regiona i Evrope, ne samo u Srbiji. Govoreći o genezi, odnosno razvoju ženskog preduzetništva, autorka istakla je da je trenutni udeo oko 33%. To jeste neki porast, s obzirom da pre svega je definicija ženskog preduzetništva promenjena i nešto je strožija od prošle godine, od kada je ovaj podatak, pa se ženskim preduzećem smatra ono gde je 51% žena vlasnik. Nekada pre toga je bilo nekih 26%, dakle neke 2011. godine, ali tada se ženskim preduzećem smatralo preduzeće da su žene sa nekih 1% vlasnice, a upravljaju firmom, što znači da je ipak progres napravljen i da su žene se više ohrabrivale unazad 10 godina ovih poslednjih da osnivaju svoje firme. Što se tiče delatnosti, oduvek su preovladavale u uslugama i u trgovini. To se nije promenilo, to je stalno negde taj trend. S tim da ih ima i ono što je novije jeste da se sve više odlučuju, naročito žene mlađe, da osnivaju firme u digitalnom okruženju. Sagovornica je potvrdila i da što se tiče udela uopšte ne odudaramo za Evropom i uopšte celim svetom. Prosek za Evropu je 31%, a znači kod nas je 33%. Što se tiče poteškoća, imamo ih više, naravno, jer imamo manje mogućnosti, pre svega kad je reč o izvorima finansiranja. Tako da i uz te probleme i prepreke ipak je nešto veći udeo žena preduzetnica ovde u Srbiji, što naravno razlozi su i u tome što je manji broj mogućnosti na tržištu rada i da se žene kod nas češće odlučuju da osnuju svoju firmu iz nužde, ne zato što to žele, i to je osnovna razlika u odnosu na nas i na Evropu, gde one uglavnom osnivaju zato što to žele i zato što prosto imaju mogućnost da biraju. Kod nas se neretko, dakle, žene, skoro više od 50% njih ulazi u preduzetništvo iz nužde. Prognoze za budućnost menjaju se iz dana u dana. U prilog tome govore rezultate istraživanja sprovedeni u toku epidemije virusa korona. Zapravo su pokazali da ipak su ovi biznisi dosta žilavi, da su pregurali najteže periode u prethodne dve, tri godine, ali ćemo naravno pratiti i videti kako će se i na koji način odvijati i koliko će biti održivi u narednom periodu, budući da su uglavnom usmereni na lokalno tržište. Moja procena je da neće naročit problem stvoriti prekid u lancima snabdevanja na ženske biznise, jer preko 80% ženskih preduzeća zapravo radi i prodaje na lokalnom tržištu, čak nekih 80 km u prečniku od svog mesta odakle postoje. Tako da u tom smislu ne verujem da će doći do nekih većih problema. Ono što može da zapravo svima bude problem, to je i pad kupovne moći i prosto neke druge distorzije na tržištu koje su izvesne. Događaj uveličao i nastup flautistkinje Kristine Stepanović učenice Srednje muzičke škole Živorad Grbić.